Miodrag Lpejić došao je na originalnu ideju da kratko, precizno, efektno, kroz dijalog u dve rečenice ispriča celu priču, piše Petar Stefanović u recenziji knjige U dve reči. Ja bih rekao da je knjiga nastala slučajno i dosta brzo, znači krajem praktično preprošle godine, po to je počelo pisanje, nije bilo nikakve dileme, znači to su kratke crtice na dijalektu. Dijalekt, to smo mi. Ništa nas ne objašnjava kao dijalekat i mi smo vitalni onoliko koliko nam je jak dijalekat. Jer kad god hoćemo da kažemo nešto o sebi i da saopštimo sebe, mi to kažemo na dijalektu, to radimo mi u Lužnici, to radite vi ovdje u Pirotu, to radimo svi mi. Miodrag Lpejić, rodom iz Babušnice, radni vek proveo je u Pirotu radeći kao defektolog. Objavljuje od 2001. godine. Za njega kao autora posebno je značajno stvaranje na dijalektu. Izdavač knjige U dve reči je Narodna biblioteka iz Babušnice. Ja na biblioteke gledam kao na jedan od temelja kulture i uopšte kulturnih dešavanja i opstanka jednog naroda. Tako da to meni znači. I znači imam uvijek u vidu ono što je rekao Duško Vujošević, zanimljivo, nije ni umetnik, nije ni književnik, nego je košarkaški trener, a on je rekao pamet je u ljudima, obrazovanje u knjigama. Pejić je 2001. godine objavio zbirku pesama za decu Zagonetaljke, knjigu aforizama Veliki post 2002. satirične tekstove Suknje i gajde 2004. Njegovo stvaralaštvo zastupljeno je u 10 knjiga časopisa i zbornika. Na dijalektu je pisao za Lužničke novine, a dugogodišnji je saradnik Pirotske slobode.